Košarkaši Palanačke mladosti Podbenom su završili prvi deo sezone u drugoj muškoj ligi i Srbije izuzetno važan trijumf protiv Železničara iz Čačka, krajnji rezultat 81-65, playmaker domaćih Petar Šparović. Prvi utisci posle utakmice, prvo poluvreme, iako ste vodili sa jednim poenom razlike, sigurno složit ćeš se, nije bilo dobro. U nastavku mnogo konkretnija igra i u napadu i odbrani. Pa pre svega bih želao da kažem da početak ovog drugog dela, prvog dela, kako bi rekli, i mnogo toga ne bilo dobro. Tako da, tako smo si vodili tim nekim prvim poluvremenom da smo odigrali stvarno loše i tom nekom pobedom od Stara u Novom Sadu, gde smo pre, mislim, pet kola, ako dobro brojim, zadnji trijumf imali, tače poslednji, gde smo imali sve u svojim rukama ovde protiv Hercegovca. Sigurno da je ostao gorak ukus svim igračima, počeo od mene kao najveću odgovornost koju preuzimam u ekipi kao playmaker, a ne kao neko drugi kao playmaker. Mislim da smo, da imamo obavezu prema klubu, prema ljudima u Palanci, prema svim ljudima ovde, da završimo sezonu na način na koji sigurno nismo želeli, a to je da ostanemo u ligi. Nama je cilj bio da napadnemo play-off i dođemo u ligu. Nadam se da ćemo to i ostvariti i da ćemo u play-outu opravdati, ako ništa drugo, bar tu trebamo bi da budemo u favorita. Još jednom veliko izvinjenje palanačkoj publici i svim ljudima ovde za ono što nismo ostvarili, a bio je cilj. I stvarno ćemo dati sve od sebe da u play-outu probamo da, ne da probamo, nego to je moranje i moramo da budemo, da dobijemo sve. Svratimo malo i ovoj utakmici. Imperativ pobede je bio prisutan jer se bodovi sa Železničarom prenose i u play-out. Kao što si rekao, nažalost, ta utakmica je prekrenula sezonu protiv Hercegovca. Još se sećamo ona tri produžetka. Šta je ono što je bilo dobro večeras i što ćete sigurno preneti u play-out? Jer će svaka utakmica biti izuzetno važna i svaka utakmica će biti kao i ova večerašnja. A ništa, pre svega je bitan pristup. Ono što sam pričao i sa svojim saigračima i sa trenerom Stefanovićem, gde moramo da imamo pristup drugačiji i bolji, da se čini da smo više bili motivisani protiv ekipa koji su bili u gornjem delu, u tom našem prvom delu gde su povedeni Džokeri ovde i Kragovaca, a onda gubili neke utakmice gde su bili upisani sigurni bodovi. Dokazalo se da nema sigurnih bodova, da nema sigurne pobede, da moraš dobro da se oznojiš da bi došao do pobede, tako da najbitniji je pristup i ono što bi želimo da pohvalim, naravno, Stefana Kojića, našeg novog igrača, mog starog staigrača, koji je uno tu neku energiju, sigurnost, pozitivu, da smo došli u situaciju na 7 minuta sad u ovoj utakmici izlazi sa 5 penala, gde su svi bili kao ne, u šoku smo, ne, nema razloga, on je tu neko ko je preuzeo tu odgovornost maksimalno i mislim da je pokazao klasu, tako da veliko zahvalnost i njemu što se prihvati ovog poziva da dođe. On je dečko mislio da ćemo biti u play-offu, ali evo, nažalost, smo u play-outu, tako da mislim da nam je on mnogo pomogao. Ništa, puno sreće u play-outu i nadamo se da će od starta biti onako kako treba. Nadamo se, mi hvala vam.